Stefani Grujić je pala roletna zbog materinog izlaganja. Iako je Jovana Tomić-Matora danas pokušala da spusti loptu sa Stefani Grujić, sve je krenulo po zlu, kada je Stefani bukvalno nasrnula na nju, jer je shvatila da Matora pokušava da manipuliše njom. "Zašto si mene štediš?" upitala je Matora. "Odlično ti znaš za sve. Naše svađe nisu bile takve da sam ja bila kriva, toga si svesna. Nisam samo ja bila ta koja je pravila neke probleme. Govoriš da si uradila sve sa Draganom jer si sa mnom imala ogromne probleme. Imale smo probleme 2 nedelje u vezi, a ne groznu celu vezu. Upljuvala si me, mene si najgore ukanalila. Od početka do sada si me kanalila kako si ušla u elitu. Pokazala si da me niko ne poštuješ. Kako sam se ja osjećala dok si me ismejavala za Draganu. Ona je pozdravljala svoje roditelje, a ti si rekla da mene pozdravi. To si ti radila, dok sam ja plakala. Nemoj sada da se zainatim, obe da vas gazim. Za 3 dana si me zamenila za osobu koju ni ne poznaješ. Vidjet ćeš kako će ti biti kada postaneš svesna da si me izgubila, glupa si kao kazala je Stefani. "Što se ti družiš sa mrvicom?" upitala je Matora. "Ja imam pravo da se družim sa kim želim. Ti se družiš sa ljudima zbog kojih sam ja zvala advokate. To je činjenica," kazala je Stefani. "Nemoj da pričaš gluposti samo. Kad te molim, pogledaj kakva si ti sa Đedovićem, sa Munjezom," kazala je Matora. "Imam onda i ja pravo da radim sa Munjezom, to je otac mog deteta. Slušaj me, za ove provokacije mogu veoma burno da reagujem. Rekla si mnoge stvari koje nisi uradila. Pogazila si sve što si rekla. Nije reč samo o Dragani. Mnogo si stvari pogazila, mnogo," istekla je Stefani. "A ti nisi, a ja sam krivac za naš raskid," upitala je Matora. "Znaš koliko si me puta prevarila i šta si radila. Pravila si sranja. Plakala si kao rekla je da ćemo se razumeti. Ajde, skloni se. Nemoj da te pokidam kao manipulatorka jedna. Smradu jedan odvratni. Bila si u stanu u kom si bila, u kom nije trebalo da budeš. 5 ljudi mi je to potvrdilo. Znaš raskid naše svađe, a ti si krivac," kazala je Stefani.